staru posebno nastere i slame ovako i onda mete i kat njiha kat slame, kat njiha kat slame. Čitav Ramazan, ono, ono ovdje i donese izrže i kad je sad slovce i došlo. Ozbiljno, u slavi. Samo nisam mogla dinja. Dinje nisam mogla smisliti i dana dani. Kad on jednu noć, e sad ćeš, kaže, pojest, pa kad crkla. Obed tu zalagaj da i mene se ljuka. Jer ma te rekao dinja, ja ću ti rekao sve pomatati šta li. Kaže, pa šta ti je ženska glava, pa fajn su, pa su fajn jeli. Ja a, ne mogu ih pričat. I gotovo. Rubencu sam volila. Kako sam i obećao, tako vam i donosim nastavak životne priče Nene Sevle iz Žepča. U početku se šalila da bi se udala, ali kako je ova priča odmicala sve više, ona je po tom pitanju bila ozbiljnija, tvrdeći da se voli šaliti sa udajom i da je veoma svjesna da je njeno vrijeme davno prošlo. Davno ili ne, Sevla je prepuna radosti i sa radošću ona prepričava svoja sjećanja njene mlađe, živahnije i životopisnije dane. Provuče se tu i pokoja psovka, ali ja joj nisam zamjerio, prošla je ona svega i svačega, a doživjeti njene godine je i nemoguće bez teških dana koji su sastavni dio svačijeg života. Stoga ni ne čudi kada joj se zalomi uz opisivanje jednih od takvih situacija. A, da mi kaži, a, Šiptari su poznati po dobrom hljebu, pecivu, pekare, slastičarne. Jesi li radila u tom poslu šta? Slastičar je on. Jesi li ti učila šta sa njima? Je on. Ali on imao jednu kolegu, ne šalim bili ne. Ja. Evo mu sin radi u devkeru od tog nešala. I preko njiha se tako, onda moja jedna jeranca i moje ime imala Sevla Đinića. Udao se tam. I on dođe s njom i došla ona imala tetku vam u Lijevči. I ja ovdje mi čude se upoznamo tam i vami. Sve on je meni sve kazao, nije ništa krivo. Naučio vas zanatu. I hoćeš li? Nisu me dao, ja sam bila jednu noć, izašao mene burazer upati, hiti me u sobu, gdje ne mi svijeta, kućaška je, šta je s tobom? Rekao, ne budeš se ti odijelio od nas, ja sam moral sve. Ja drugu noć, rekao njima, ja odo na igranku, ona bila igranka u četonci. Ja dodam prijateljici, bateriju, sestrnu. Ja maknu. I bila godin i pol dana. I vratim. Pa jeste li naučili za to godinu i pol dana šta ono? Imaju dobre hljebove u pekarama i... Nitam ja. Niste naučili to? Rekao, imao neka tajna kako se zamijesi hljeb, kako se... Ja sam po svojoj volji radila. Aha. Kako ja vam, a ja te nije u žanu, nije mi se sviđalo. Što? A ja kad šta napravim, a već, a taj na njezin ti nego volio, nemoj, abo, ja izađem, nije su imali drva, nego ono kokuršiće. I klasura, sjeku, klipovi? Izrzu. I to se ložilo. Ozbiljno. Nije bilo drva. Ja izađem, uzem sjekiritu da nacijepam, da naložim. On ugledao sa sprata slati. A ja sam ti rekao, nemoj ti radit ništa. Volila sam ga da je rođeni sin, ne bi me nako poštio. Tako me držao. On je plakao kad sam ja se porodila i on je njemu javio. Idi sine, kaže, u Lijevču, aba se porodila, rodila ti je sinjku. A u njaka se žensko dijete rodi, daruju sve.
Ozbiljno. Pa njota prodaju, cure. A. Tu se para uzimaju. Ja tam, meni žene došle, ni nosile ovako drva i za... Kada oni, ona mene vidjekim štijelo, rekao šta je. Hajde kaže u kuću, evo ti došao u seber. Ja na vrata, onom da zaraši, vilke, lijepa moja, ovaj, jer ti mi odrebila. Ja lego sa turcu ovako na krevet, pokrila je crvenom mahramom, ali su nekakvi tvrdi za dinar. Nehiti ni marke na dijete da ga daruje. Na čelo? Ništa. Žena u mene soba puna zažela, došla mi na babine. I sve su vidjeli to, jel? Ali on ništa. On je bio 3-4 noći. Takav običaj možda? Od šta ja znam, meni je to bilo, sve žene viču, ljubu, svuka, čaču, kako kada ne darali. A uzao pa je miluje. A ja ništa, rekao, hajde, ako nije, daće Bog. Sestra mi umrla, ona je nasledila, ona je nije to davala. Voje, ubu, ne sposjebio je, nije to davala. I ona je za oca naslijedi na pendu. Ali mala ona pendica nije. Minimalna. Ja. Ali eto tu opet, ja sam radila na borčima 3 godine. Šta ste radili? Šta na borčima, sotile borče. Ali na, aha, na borićima. Dobro, dobro. Ja sam radila ko muškara. I opet sječem drva, breme, uprtim. Gdje velje žev, uda se vidio na pravila gdje smo radile. Ja nuda uprtim vreme drva, zanesem kući. A one na njih radi, ja dođem kući, 2 krave, 2 teladi. Ja pomuzem, sve sredim, večeru naredim. One dođu u samnjakša kući. Eto vam rekao, večera naređena sve, a ja ovdje ne igram. O! Ja sam svirao za ne muzike na ulici. Žene mene vole, one mene moli prije nisu da ovi ženama da se sastanu sa muškarcima. Ni pošto. Ali one sebi nađu negdje kuću i dođu poraj mene, hajde ti nama sviraj. Napravi sjelo. I ja sviram, one igraju. To je bilo milina. Bilo znao i danas šta svirat? Znam ja i danas, samo ja nisam tu, sad nije mi da veselja. E, a baš ste mi veseli cijelo vrijeme i veseli ste i šalite se, evo, i hoćete da se udate, kako nije? Nije mi jako dobro. Dobro. Ja, da sam bila ono čobanica, čuvala krava, pa ja uzem klip, pa sviram ja. Naučili? A u mene burazer ugleda, šta tu ti kaj radiš, ako svirao? Pa kam ti kaj muzike? Sutradan on ne donese muzike pravi. Evo, on je na usta svira. Hajde sad svira. Usna harmonika? Jo, sam se naučila vira i ja sam svirala svakola. Ali vidite, sad ne imam. Da imam, sad bi ja posvirala. Eee, da sam ja znao da ponesem. Da sam znao da ponesem i da malo... I sad ja to svirala. Sve sam ja kola znala svira. O, Boga mi onda. Moramo, za sljedeći put, kad se sastanemo, ponijeću. Ja vodim na igranku, a mene žene zgrabe iz kola. Ja ukolo sviram, cure igrajem. A ja sjedim na klupi, one meni danesu u stolicu, ja njima sviram, one igrajem. Pa imala si pravi onaj, što se kaže, ugođaj. O, ja sam uživala. Sela je bila zvijezda. Kažu ona oni... Draga, kad je slijego, nemoj nam se nikad kažudat da nam moraš svirat. Uš, jesu pametne. U, rekao, za jednu hetu dala, rekao, ode se ima. Ode se. Moja puta, kaže, no, ko će nam svirat? Nisu dali muškarcima da se sastavili. Oni navali, to vri oko kući. Da im je uniš, da vidjaju kako žene tresu. Ja ne mre, ja. I oni meni. E, nećeš, kaže, niti vam poigrat, ni svirat. Kad ne daju one nama u niču.
Što ćete vi? Što ćete vi? Žena hoće igrat sa ome nje. Kako kažu prije stari, šingicat? Ja. Boga mi se, evo, zanimljiv ti je život bio. Bio ti je zanimljiv život. Svega bilo. Život je prije bio, prije rata, kako treba. Rat kako je, tu rat je bio. Ratovi, bolesti, ove kuge. Ja se teške sjećam i priješnjog rata. Bio sam ova, sestra me nuhala. Imali ste 6 godina kada je završio. U naruši nosila me do zavdu u skroze. Jednoj ženi pobjegla u skroze, puća ostala, a ja, ma ja. Oni dođu u kući, tevsije mlijeka, kašike pokustaju, odršli. Hej, šta smo prodavljali? Vjerujem, vjerujem. A bude kad sam došla, hvala Bogu, nije bio, je sputlalo. A begom halu sam bila 3,5 godine u Vikendici Srpskoj, kad smo izbjegli. Promijenila sam oni dan 3-4 vikendice, da sam se smjestila. Bo narod osakli, bježi. Sve to je selilo, sve goru vikendice, te vikendice na Dodrgi. I 3,5 godine sam bila. Onda sam se vratila, svojoj jednoj kolegici umrla mi je i ona se razmišljala. Kolegica? Kako je bila kolegica? Deriša je bila. Ali kako vam je bila kolegica? Pa gdje? Bile kolegice, pazile se, eto kako sam ja došla, pazila. A jer kada niste radili, gdje u firmi, kako onda, je? Došla ja njoj i ona meni dala slovu. Jednu ovakvu pregrađenu. I tuda sam kod nje bila 3 godine. Morala sam. Kuće nisam imala, kuća to srušena. Dok sam našla donaciju. Dok ste sredili ovo sva što imate, jel? Sva što sam ja sine prodavera. Jeste, vidio sam, čuo sam. Ali hvala dragim Bogu, opet dragi mene Allah drži. Ja se dragim Allahu obraćam i Allah dragi mene i drži. Aferim. Eto. Aferim. Selo, hvala ti na razgovoru. Nemoj mi šta zamjerit. Šta ti zamjerit? Nemoj mi da hatert. Ne, ne imam to ja, šta zamjerit. A on je bio u armiji tefer. Došli do armije, nao se uprati u autobus. To ona INA armija, INA. I sutradan, eto ti ga dolje. Kako se javo? Materi su zvali javo, pa i mene javo. A oca ga, reku mene čuka ga. Ko reku zove te Aga, reku mene čuka ga, oni ste meni odbavio smije. Ali ja nisam znala pričat na njihovo. Jesam znala s muškarcima. Jesi naučila šta? Ništa, ja nisam naučila njihovo. Ni riječi? Ništa. Ali muškarci govori. Ja? A si imala svekra, svekru, ali nisu bili s nama. On si imao drugu kuću. Ali ovi sepere, kad jednu večer čujem ja kola sa okreću, ja nastavam 3 sata po ponoći. Ujutro. Rekao ko je, sada pobog brat. Ja njega viknu. Ajde rekao, ustane mene, rekao, neka dvoja kola dođeš i pred kuću. A nije mi će ovo kazat. Kazao mi je za 4. A za onog nije htio kadati, jer je bio neutralstvo. Pazlija je obiljena i... I ja ustadeo, kaže moj Fazlija. Kak je rekao Fazlija? Kaže moj sin. Pa što mi nisi rekao kadu za njega? Kaže, bilo mi teško ti kadati. Neugodno mu bio. Ali... Ta djeta bila, što ja znam, mlada, ono, ženio sina mladu. Kad je žena umrla, ne ima ko djeta, curca mala ostala po visku. I ono ženi sina, tu sebe, ne. Tu dođe se ovo ženio. Fini su joj roditelji, brate bili. Brata je imala učitelja, bo za njim bi svaka otišao, ne znam ti kako će bio dobar. Ja vidim curi,
Hajde, rako sine, za njega. Ne znam mi, kaže, stari. Kao veli, oni su cigani. Ne da ovo meni, oni sve mole, sebe moli, svi moli da ja ovdje noć njima ne dostavili. Kad je noć ja klanjam, ja ću, on dođe na vrata. Hajde, abo, spremajte, hajmo dom. Pa ne da mi je rekao djeta da, hajde se spremam. Ja što naredim, to će biti. I što on otvore vrata, hajde se spremite, hajde. Ići kad sam došla, ona je mene ovako dočekaši, tako im je bilo drago. A ona je se zabavljala sa jednim sinom. Ja, hej, rekao, dragela, kad ciljanj, kad sam ja došla, ona je meni oko mene, neću, ona to meni, to se sprema, to se... Izmete. Ali nekako im je ne valja joče. Ljebi speku da motaju u onu krpu, prljavu, peškir. E ja to ne trpim. I nisam mogla više puta jesti, jer ja... Umota ovako u... Ono, moje krpa... Kukanjavac. ...vršim peš. Kad ja tjevi jedno čelim, mi ovdje imamo kopat bostan. Nas je bila dvije njive bostana. Ja nisam mogla ni jedne ponijeti ovako. 20 kila, jel? Mo to su sve velikački. Ja kao rekao, ja ne mogu. Kaže, što, on mogu, rekao, teške. Uprcit. I on nije poreda sine, on ima do štalu posebno, na stare slame ovako. I onda mete kad njiha, kad slame, kad njiha, kad slame. Čitav Ramaza, ono, on ovdje je donese izražaj, ko kad je sad slovce došao. Ozbiljno, u slavi. Samo nisam mogla dinja. Dinje nisam mogla smisliti. I dana dana. Kad on jednu noć, e sad ćeš, kaže, pojest, pa kad crkla. Obed tur zalagaj da je mene se ljuka. Ja ma te rekao, dinja, ja ću ti rekao, sve pobacati šta li. Kaže, pa šta ti je ženska globa, pa fajn su, pa ako su fajn jeli. Ja ne mogu i pričati. I gotovo. Rubencu sam volila. A dinja niste. Dobro si, Boga mi se, dobro si. Ti rekao, meni jebuo te rekao dinja. A sve išla s njima čuvala. Znali su noću, on je čuvao, baraku napravio. Po čitavu noć čuvali. Drugi. Da ne bi se ukralo. Pa dolju otrgaju, drugi. Oberu. Ja. Kažu vam meni jednu noć, hajdi ti sa mnom. Neću, rekao ja u baraku da ovdje. Hajde i hajde, hajde hoće. Ja braka nisam mogla ni zažmiriti. Ustanem ja gledam ovako, sve mislim ja sam u kući. Nećeš, rekao mene više, eto ti djeta tvoja ovdje. Ja mene rekao brije. Nije mi bilo, ne mogu rijet. A eto, Bogu dragi dade smrt, zapošla. A kak' je bio vrijedan, vistok, razbavca. Kad ne tata, mama kaže, umro u njej stari. Rekao, jesmo išla na žalost. Nisam kao. Što nisi rekao šta? Dolazili su joj. Došao je vrat mu, i sefer, i žena mu, i sestra najstarija. Dolazio je tamo. Da je obiđu? Nije. Rekao, draga, cura Medena, trebala se, rekao ti. Pa ja što ću, kada nije nikad ništa dao. Kad je pao, on se opet preženio iz Ljevci. Odvoj jednu šepavu. Majka je spržila mlijeko. I ostala herava. Su onda nekako rezali, pa je lijepi. I ona je išla ovako naprt. I sad ona, kad sam ja došla od njega, daj meni ga, Jako. I ono ti ga je u tom rekao. On je za meni imao dol nešao, da. I onda svaki dan se ogledam, ona ošepao, ode dol. I udao mu se. I ona zaimala sina. I
porodila se i odravila ga i kad se tio žen znao sadetu, aj sestro, ja sam hoću ženu. Neću, kaže, neće te zasrećiti, ti te ženi. Ja kaže, tam neću. Neće, ja. A svi su je odvali, i ona trojica braće, kad su se ženili, kad su udavali, svi je odvali da ide neće. Neću, kaže, jes. Pojedi, ako mu dao što pavim. Ona je znao da je mama samo ti da vidim to mjesto i... Da i samo odakle je? Nije, nije će. Nije će. Nije će. Silvo, hvala ti. Hajde, i vama koji ste došli ne posjetite. Nemoj mi šta zamjeti. Hvala ti na priči. Hvala ti na gostoprimstvu. Valda nema šta zamjeriti. Nemam ja tebi šta zamjeriti, Boga mi. Super si, vesela si ti meni, moraš ti pričati šta hoćeš, vesela si. Vesela. Imate lijepe godine, ali opet vesela je. Nisam ja ti ne dobro čula ni na uš. Evo sad čujete dobro. Ej, ja nikad nisam mogla zaspati. Sad čujete dobro. I dano da oni dođu, bude poskuću. To zvrka stoji po čitavu noć. Ovo nije goblin. Jel? Nije. Nije, ovo nešto drugo. Ovo sam ja radila. Rukama. A ko ti je sve ovdje na slici? Ovo su sve moji. Ovo mi je od brata sin. Ovo mi je Dajžić i Dajžić. Ovo mi je čovjek. Što sam se što je dio šlagirao. E. A ovo u nošnji? Ovo je u nirinski. Jesi ovo ti u nošnji? Ovo ja je to. Vidi nošnje, vidi nošnje. Ja se uzela i jes mi je žao. I dana dani kažem da mi je 10, ja bi dala neke 100 maraka. Da je vaki 10, jel? Da nije. Ja kad sam obukla, ona bila proslava vode. Nikome nije mogao poznati sela moga. Boka okrovna žena. Kad sam se ja pokazala, mu je butek. Nikome nije mogu poznat. Eti, dana dani kažem da mi je noć, ja bi sad dala 100 maraka za nju. Ne. Je, ovo su njegova djeta. A gdje je šiftara? Ovo mi je sna. Jel tu? I ona je u Nirin, sin. Ovo mi je od Dajžića i on je umro. Evo je Sefer. Sefer? Ene i nude imam. Ovo sam ja. Ovo mi je sestra što umrla. A evo moja curica. Ovo mi je opet odrasla djeca. Ko je tu na slikama? Ko je na ovim fotkama? Ćerka mi. A ovo gore, ove starije slike? Ovo je Stefan i njegova žena. Kako njegova žena? Pastorak. A prije? Evo. Ovo mu je žena šitarka. Ovo mi je Monirina mlada. Evo mi čovjek. Što sam bila za njim. Imao sam šta s njim. Ima, Boga mi. Bogata si, bogata. Ja, ja. Idi su one tu kapu, eto. Ovo mi je sestra što je umrla. Među nana nuke udrljena. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.